Dobrodošli na još jedan video kod Profe Jaska. U ovoj sesiji obrađujemo jednu malu, dobru, frekventnu riječ u njemačkom jeziku koja se vrlo često javlja, a često ne znamo šta znači, kako da je prevedemo. Radimo rječicu kaum. Sigurno ste čuli kad ste razgovarali sa Njemcima, ako ste čitali neke tekstove na B1, B2, kaže kaum i onda ne znamo šta to u stvari znači. Je li negacija ili nije negacija? S čime da tu riječ povežemo, kako da je prevedemo i kako da je u stvari razumijemo, a s druge strane kad da je koristimo, u kojim situacijama i za šta nam služi. U ovom videu ćemo obraditi ovu rječicu kaum i uporedit ćemo je sa drugim riječima tipa überhaupt nicht, gar nicht, ein wenig, ein bisschen, nicht i da vidimo koje su razlike, šta znači, kad je koristimo, kako je koristimo, a ono što je najbitnije da vidimo kako da je prevedemo na naš jezik i da je razumijemo. Jedan subscribe za vašeg profu ako već niste i idemo da to malo razložimo kaum u njemačkom jeziku i da vidimo šta znači, a da ako ostanete do kraja videa sigurno ćete naučiti vidjeti benefite i blagodati ove famozne riječi kaum. Deutsch mit Jasko. I idemo da vidimo šta znači riječ kaum u njemačkom jeziku. Da bismo mogli kaum naučiti, moramo prvo da znamo ove ostale riječi koje označavaju malo, pomalo, nešto malo i tako dalje, da vidimo koja je to razlika između njih i ove nove riječi koje učimo danas. Počet ćemo sa klein, jer nam tu moramo napraviti prvu jednu razliku. Klein znači malo, dakle kad nešto označava konkretnu veličinu, na primjer kleines Kind, kleines Auto, kleine Wohnung, znači malo auto, malo dijete, mali stan. Dakle, kad je nešto zaista malo. Međutim, u njemačkom imamo još kamaru nekih riječi koje označavaju malo, pomalo i tako dalje. Sve ove riječi koje ćemo sada prolaziti nemaju veze sa riječi klein i ne mogu se koristiti zato što ove riječi koje ćemo sad obraditi označavaju, tako reći, neki pojam. Naprimjer, krenut ćemo sa riječ ein bisschen. Ein bisschen smo svi čuli već često i to vam znači malo pomalo. Es ist ein bisschen kalt, malo je prohladno, malo je zima. Es ist ein bisschen schwierig, poteško je. Dakle, to je ta riječ ein bisschen. Zatim imamo riječ ein wenig ili samo wenig. To vam je slično kao ein bisschen, s tim da je wenig, ajmo reći, malo veće od ein bisschen. Es ist ein wenig kalt. Es ist ein wenig, ne znam, ungemütlich. Pomalo je hladno, pomalo je neudobno ovdje. U suštini je isto značenje. Fast nicht, to znači skoro nikako. Obradit ćemo sve te neke riječi koje imaju ispred sebe fast, da vidite koliko je ova riječ fast bitna i koliko ona utiče na značenje riječi. Dakle, kad hoćemo da kažemo skoro da si fast nicht möglich, to skoro pa nije ne znam, moguće. Es ist fast nicht, ne znam, nešto, nebitno. Imamo nicht, što je znači čista negacija, i to je ne, znači kad kažete nicht, znamo svi da je to negacija, a potom imamo riječi überhaupt nicht i gar nicht. Znači tu su vam totalne negacije, kad kaže Njemac überhaupt nicht, das kommt überhaupt nicht in Frage, das kommt gar nicht in Frage, znači to ne dolazi ni pod razno u pitanje, dakle to je nemoguće, to su znači apsolutno negacije. Ali mi imamo sad ovdje našu riječ kaum koju danas učimo, a to vam je skoro pa nikako. Dakle, kaum nije negacija za razliku od nicht, überhaupt nicht i gar nicht. Znači, nicht, überhaupt nicht i gar nicht, to su totalne negacije. Kaum znači skoro pa nikako. Znači, sa njim označavate radnju za koju postoje jako mali vjerovatnoće da će se desiti ili da je nešto dobro, loše ili nešto u tom kontekstu. Kaum vam može stojati uz imenice, uz glagole i uz pridjeve. I da vidimo sad malo šta to zapravo znači. Kaže ich habe kaum Zeit. Dakle, ovo ne znači da nemam vremena, nego gotov pa nemam vremena nikako. Znači, ich weiß nicht ob ich kommen kann, ich habe kaum Zeit. Ne znam da li ću doći,
Znači, s vremenom sam skroz tanak, dakle, nemam ga maltene nikako. Sie hat kaum Geduld, skoro pa nema nikako više strpljenja, znači njeno strpljenje je na izmaku. Hat kaum eine Chance, dakle, šanse za nešto da on ostvari su minimalne, dakle, gotovo pa nemoguće za realizovati. Wir haben kaum einen Fehler gemacht, znači, uradili smo sve u najboljem smislu, dakle, nismo znali bolje, skoro pa nismo nigdje napravili ni jednu greškicu, ali negdje se nešto izgleda podvuklo. Wir haben kaum einen Fehler gemacht. Dakle, ovo ništa nije negirano, ovo su vam sve, znači, izrazi sa nekim smanjenim, maksimalno smanjenim značenjem za neki pozitivan ishod. Ako imamo kaum i glagol, znači, ponovo nije negacija, kaže ich schlafe kaum. To bi vam značilo, ma ne spavam nikako, eto. Spavam ja, ali mi kažemo ne spavam nikako, jako malo spavam, jako malo sna imam, ich schlafe kaum. Ili, dijete neće da jede, ne jede, znači moraš ga malo da pojede, kaže, sie isst kaum etwas zu Hause, ma ništa ne jede kod kuće, znači, pojede nešto malo, a mi kažemo, za to malo ništa ne jede. Arbeitet kaum, znači neko sjedi, ne radi ništa, prima pare i sad bi rekao čovjek ne radi ništa. Ne, on radi, ali radi jako, jako, jako malo, znači to je neprimjetno. Sie isst kaum, ona jede jako malo, znači neprimjetno jede. I schlafe kaum, dakle spavam ja, ali to je toliko malo i mizerno, znači kad hoćemo da kažemo da se radnja dešava minimalno, znači minimalna radnja, dešavanje radnje, onda govorimo kaum. Kad stavite nicht, to je kraj, znači to ste negirali. Ako kažete ich schlafe nicht, to znači ne spavam. Sie isst nicht, ona ne jede. Arbeitet nicht, on ne radi. Međutim, ako stavite kaum, ich schlafe kaum, ma ne spavam nikako skoro, eto. Sie isst kaum, skoro ništa ne jede, znači izludi me dijete. Arbeitet kaum, ma on ne radi ništa, ali eto, kogagi nešto raducka nešto. To vam je to kaum. Može biti sa pridlozima ili sa priljevima, kaže das ist kaum möglich. To je skoro nemoguće. Znači, ili das ist fast unmöglich, das ist fast, to vam je prilike taj neki pojam. Ist kaum besser als ich. On nije ništa bolji od mene, znači, ili on skoro pa nije bolji od mene. Dakle, vi tu faktički imate negaciju, ali nije negacija, znači, to je baš ono da srozate značenje do krajnje granice. Kroz primjere, ako sad kažemo, kaže, ok, ich habe kaum Zeit, to smo već imali, versteht kaum Deutsch. Znači, to je čovjeku jako loše razumije njemački. Ich verstehe kaum Deutsch. Bitte sprechen Sie langsam. Jako loše razumije njemački, pričajte polako. Sie hat kaum Geld. Znači, neko ima novaca, ali skoro pa nema novaca. Znači, ma jako malo novaca. Sie hat kaum Geld. Skoro pa nema nikako para. Wir sehen uns kaum noch. To vam je ono kad ljudi prestanu da se viđaju, ne viđamo se više skoro nikako. To bi vam bilo to. Wir sehen uns kaum noch. Ili, das ist kaum möglich. To je skoro nemoguće. To gotovo pa nije moguće. Ako bismo rekli da ist nicht möglich, to nije moguće. Ali kad kažete das ist kaum möglich, to je skoro pa nemoguće. Kaum hatte er Zeit, musste er gehen. Samo što je našao malo vremena, morao je otići dalje. Znači, vidite, ovo je zaista smanjeno, znači ne kaže nije imao vremena pa nije mogu doći, nego kaum hatte er Zeit, musste er gehen. Samo što je našao malo vremena, morao je otići. Sie war so müde, da si kaum stehen konnte. Toliko je bila umorna da je jedva stajala na nogama. To vam je sad, ovo što sam vam rekao da je jedva stajala na nogama, to ste dobili sa ovom rečicom kaum. Dakle, do te mjere je bila umorna, nije da nije, ona je mogla stojati, ali skoro pa nije više mogla stojati na nogama. Ili, kaum spricht er Deutsch, aber er lernt jeden Tag. On malte ne priča njemački nikako, ali ga uči svaki dan. Znači, razumije ga malo, govori ga malo, ali je to mizerno malo.
Er hatte kaum eine Chance, den Test zu bestehen. On skoro pa nije imao nikakvih šansi da položi test. Znači, to vam je ono kad izađete na ispit, pa ono kažete, joj, položio sam, ma nisam imao šanse, ne znam kako sam položio. Ich hatte kaum eine Chance, aber ich habe die Prüfung bestanden. Ili, kaum war der Unterricht zu Ende, gingen alle nach Hause. Čas još maltene nije bio se ni završio, a svi su otišli kući. Znači, čas se maltene nije ni završio do kraja, svi su otišli kući. Dakle, nigdje ovdje nemate apsolutne negacije. Ovo kaum je, dakle, skoro pa nikako. To vam je objašnjenje i prijevod ove riječi. Ich kann das kaum glauben. Ja ne mogu to da vjerujem, to je meni za ne povjerovati. Ich habe kaum Lust. Skoro pa nisam raspoložen nikako. Znači, nemam volje. To su vam te situacije gdje imate ovu kaum. Dakle, kaum nije negacija, ali je nešto što je malte ne negacija. Skoro pa nikako. Dakle, ako kažete ein wenig, to je pomalo, ein bisschen, pa i to je onako pomalo. Kad kažete kaum, to je ono baš malte ne negacija. Ali da znate da nije negacija. Zašto nam je ova riječ bitna toliko i zašto sam se odlučio ovo da uradimo? Zato što imate recimo na ispitima B1 ili B2, često se dešava da u tekstovima imate riječ kaum, a onda dole tvrdi i kaže da se nešto nije desilo. Znači, vi sad ako ne znate da je kaum nije negacija, vi možete vrlo lako otići da kliknete tu, da zaokružite taj dio nije se nešto, a u stvari nešto se desilo, ali uz velike poteškoće. Recimo, das Kind hatte kaum eine Chance, den Berg zu steigen. Dijete skoro pa nije imalo šansi da se popne uzbrdo. I sad dole kaže, recimo, dijete se popelo uzbrdo, dijete se nije popelo uzbrdo, dijete se jako teško popelo uzbrdo. Znači, tačan odgovor ovo pod C, jer vam to zapravo govori ova rječica kaum. Ako vam je video bio od neke pomoći, kliknite jedan subscribe, podijelite ga dalje, a mi se vidimo uskoro sa nekom novom lekcijom. Bavit ćemo se njemačkim jezikom koji do sad. Alles Gute und viele Grüße, euer Lehrer Jasko. Deutsch mit Jasko.